Znamo da je on sjajan fudbaler, znamo da odlično postiže golove, također znamo i da ume da igra i da ume da peva. Za sebe kaže da je i majstor u stonom fudbalu. Novi gost u emisiji Nemaro Štiljanje je Aleksa Vukanović. Danas imamo publiku, ne znamo za koga će Pop navijati, a možeš li da mi otkriješ za tebe, vidjet ćemo. Možeš li da mi otkriješ na početku koliko se dobro snalaziš u ovoj igrici? Ja sam čula da ti to vrlo dobro radiš. Pa dobro, veliki pozdrav za navijače i za Popa. Pa dobro, svi kažu da se dobro snalazim. Igrao sam kao mali, kao klinac sam igrao dosta na tim vašarima. Pošto je to kod nas nešto kao popularno i kasnije sam imao svoj jedan mali. Ovako, malo veći možda od ovoga, ali dobro, ovo je već za decu, ali snalazim se korektno. Ništa, hajde da krenemo. Ja se sigurno ne snalazim tako dobro kao ti, ali eto, bar ću se potruditi da ovo bude jedna interesantna emisija. Sada što ćemo pričati o tvom detinjstvu i svemu onom što si radio kada si bio mali. Izvoli. Evo, ajde, pošto si ti domaćin, ti imaš loptu. Pa, ovo je opasnije da ne dam autogol, pravo da ti kažem. Dobro je. Reci mi, Aleksa, eto, spomenuo si... Ovo je bila početnička sreća, tako ćemo to nazvati. Spomenuo si da si često igrao stoni fudbal. Koje su tu igrice obeležile tvoje detinjstvo? Šta je ono što si voleo da radiš? Pa moje detinjstvo uvijek je bilo fudbal, to je prvo bilo. Mada kao klinac sam sve volio sportove, pošto su moja porodica sportska porodica. Brat mi se bavio košarkom, majka odbojku, otac fudbal, rukomet, tako da sam i ja počeo kao... Prvo sam gledao što moj stari brat radi. Prvo je bila košarka, pa je na košarku. Dobro sam se snalazio, ali opet mi nije to. Pa je bio rukomet. Ali uporedno sam išao i na fudbal i na rukomet. Stvarno sam bio dobar u rukometu, ali eto, ajde. Nisam nešto... Brzo me to... Brzo me prošlo to, da. I onda sam rekao, ajde, fudbal da ostane. I tu se onda pojavila to velika ljubav između folklora. Tu sam se, boga mi sam se, možda 2-0. Moram da pusti malo. Sad ćemo reći da me pustiš, vidjet ćemo na kraju. Tu sam se zadržao možda nekih 16 godina što se tiče folklora. Inače i dalje bi ga igrao da mogu, ali eto, zbog svojih obaveza u fudbalu sada već je to ozbiljnije. A možeš li da mi kažeš koliko ti je to pomoglo u fudbalu s obzirom na to da možda ljudi ne znaju koliko je zahtjevno fizički igrati? Pa, folklor je jako zahtjevno, ajde, moram kažem sport. Pa, s obzirom što se tiče kondicije, mnogo mi je pomoglo. A, ipak sam bio loš kad sam bio mali, a i sad sam loš. Pa, dosta mi je pomoglo što se tiče kondicije. Stvarno, puno sam... Puno se trenira i puno... Možda ne tako loš. Da, puno se trenira. Baš se dosta ostaje na sceni po 2-3 sata. I ja sam onda uporedno. I fudbal, i kad završim trening, trčim na probu. To znači da si bio dete puno energije, hiperaktivno, jel? Previše. Kako su to tvoji roditelji uspeli... Uspjeli da podnesu, da tako kažemo, da li si bio nemiran? Pa bilo je dosta svađe oko toga. Ipak je bilo kao ili ćeš fudbal ili ćeš folklor i izaberi jednu stvar. I uporedno tu je bila i škola. I onda što se tiče, bilo je dosta svađe što se tiče tih stvari, ali opet sam nalazio vremena da sve odradim maksimalno što mogu. A odakle si stvorila ljubav prema folkloru, to mi nisi rekao? Pa kao mali, ja mislim da je to bilo već... Ja mislim da je to bilo prvi razred. Drugarica je krenula na folklor. I jednostavno me... Golma na mesto? Normalno. Nemamo komentatora da komentariš utakmicu, ali nema veze. Ona me je pitala da li bi žela, pošto nije bilo muškog roda u folkloru. I onda rekao, ajde da probam, čisto ono da vidim kako ide. Nikad nisam to probao, rekao, ajde da probam. I ona mi rekla, kao, ajde dođi večeras na probu i od tada prvi put kad sam, opi, vraćamo se, nerešeno. Ali to gol ne bi trebalo da se računa, ali ajde, onda nećemo. Šalim se, šalim se. Onda ćemo računati. Tako sam i počeo da igram folklor i ne žalim zbog toga. I baš sam proveo lepo detinjstvo, bravo.
da ne bude nerešeno. Da. Baš sam ono proveo lepo detinjstvo što se tiče folklora i stvarno sam proputovao dosta sa folklorom i ne žalim za time. Jeste da eto nisam mogao da nastavim. Eto veliki pozdrav za klub Blagoje Parović iz Gajdobre i za mušku pevačku grupu Konak. Kuda Blagoje Parović, pošto sam i tu učestvovao dosta. I jednostavno, eto, tako sam provodio svoje detinjstvo i svoje vreme što se tiče sporta i svojih igrarija. A pamtiš li ko te je odveo na prvi trening fudbalski, kako je to izgledalo tada? Prvi trening me odveo tata. Uh-huh. Tu je bio jedan naš stari trener. Imao je i video je meni nešto, ne znam šta, ali eto. Kod njega smo išli. Možda ovako talenat za postizanje golova, je li? Pa i prvi gol sam postigao iz ofsajda. Bio sam 15 metara ofsajdu, pa sam bio dosta brži od golmana, pa sam ga pretišao i dao gol. I onda mi je rekao, nema veze, bio si ofsajdu, ali mi je drago što si dao gol. Što si dao gol. Da. I eto, tako je krenulo. Sa nekih, ja mislim, 6 godina sam krenuo da se bavim fudbalom. I prelazimo u vojstvo. Ovo je, kako bih rekao sad, ovo je Dinamo Vranje žuti. Sada moramo, ja moram malo da se uozbiljim, čekaj ovako. E, znači, tata te je odveo na prvi trening, da li si tada očekivao, sanjao, mislio da ćeš postati fudbaler ili ne? Pa znaš kako, svi oni sanjaju, kao što sam i ja sanjao da ću da zaigram za neki veliki klub. I naravno, prvi mi je bio, pošto volim od malih nogu Crvenu zvezdu i želeo sam da igram u Crvenoj zvezdi. I nikad nisam pomislio da ću da igram u Crvenoj zvezdi. I kad mi je stigla ponuda, kad sam već odrastao, kad mi je stigla ta ponuda, odmah sam rekao odbijam sve žive ponude što sam imao i imao sam ih. I onda sam, eto, samo da bi došao u taj klub, voljeni klub Crvenu zvezdu i stvarno ne žalim za danom što sam ovdje. Jer mi je stvarno svaki dan sam proveo u predivnom ambijentu što se tiče i stadiona, i trenerskog procesa, i prijatelja u klubu koje sam stekao. Bukvalno mi je bilo, sad mi je predivno i nadam se da će tako i dostati. A reci mi, onda možemo da kažemo da su se tvoji dečački snovi ostvarili? Jesu, ostvarili su i baš mi je drago zbog toga i sad kad bi opet se rodio i opet nešto novo, tražio bi Crvenu zvezdu da provedem neki period u njoj. A da li si onda u tom periodu, čekaj, situacija je napeta, u tom periodu kada si počinjao da igraš imao fudbalske idole, uzore, koje to pa, naravno, bio neko na koga si se gledali? Kao i svi sportisti su imali svog uzora. Ja, meni je bio, na primjer, imao sam iz svake države i svako sam imao po jednog. Ajde, na primjer, Italija, prvi mi je pao bio i 6, da nastavimo dalje. Prvi mi je bio Totti, Francesco Totti, igrač Rima, princ Rima, kao vezni igrač. A što se tiče Španije, bio mi je Fernando Torres. Dobro, tada je Zlatan Ibrahimović igrao isto u Španiji, mada je igrao i u ostalim klubovima. On mi je i dalje jedan od idola. Engleska Thierry Henry, kao špic. I to je to nešto, neki ovaj... Nećemo. Hoće. Hajde. Dobro. Nije više toliko napeto, moram da priznam, 7-4. Dobro, sad sam se malo uštoćem, nisam navikao na ovako mali jeste, stol. Neka bude da je do stola, sada ćemo da vidimo da li će to tako. Ja ću se malo uozbiljiti. Eto, spominjao si... Igramo od zadnje linije. Spominjao si i fudbalske uzore, spomenuo si i da imaš brata, da li ti je pravio društvo u fudbalu, da li ste zajedno igrali? Pa, s obzirom da je moj brat stariji od mene 4 godine, Dragomir, išao je sa mnom i na fudbal i na košarku i uvek me, kako bih rekao, maltretirao. Tjerao me da budem bolji. I normalno meni je kao sportisti uvek bilo krivo kad ja izgubim od njega. I onda mi je govorio kao ne znaš ništa, nikad nećeš uspjeti, moraš da budeš bolji od ovoga što sad uradio. I baš mi je drago zbog toga što mi je to... Bio je određena vrsta motivacije da. Za tebe. Iako me tad u to vrijeme nervirao, sad sam mu jako zahvalan na tome. Šta mu sada kažeš? Hvala mu na svemu. Iako se on više ne bavi sportom, ali je bio dobar košarkaš i stvarno je bio na tim kampovima, uvijek je bio među prva tri što se tiče jedan na jedan i šutevima. Ali eto, jednostavno, on je umjetnik. Inače, umjetnik je i opredelio se za tu vrstu sporta. Znači imate tu zajedničku crtu i umjetnosti i fudbala u porodici. Da. Kako onda izgledaju danas vaša druženja sada kada ste
odrasli. Pa s obzirom da on sad već živi, ima devojku i žive zajedno u Novome Sadu, malo manje radi u Novome Sadu, malo manje se nalazimo, ali uvek se... Lep gol. Borjan je propustio loptu i primio gol. Manje se nalazimo, ali se čujemo skoro svaki dan telefonom i ono, izmenjujemo, razmenjujemo neke svoje priče, svoje dogodovštine, preko dana šta smo radili i da li će opet biti gol? To je sad trenutno veliko napetost je... Pa. Ajde, izbaci je, ne vredi, ne ide. Evo, barem je ovdje kod tvog napadača, da vidimo. Ali da li će biti gol, to ćemo da vidimo sada i oće, devetkica. Svaka čast, ništa me nisi slagao kada si rekao da ti odlično ide stoni fudbal. Hvala na ovih prvih nekoliko golova. Bilo mi je zadovoljstvo da malo popričamo o tvom djetinjstvu. Nadam se da ćemo imati priliku da ti za neki revanš kada ja još malo budem uvežbalo. Hvala vam. Još jednom sve čestitke na pobjedi. Hvala lepo.